Gospodine Vesiću, i vi ste u gradu Beogradu prepoznali upravo taj segment koji zovemo vakcinacija dan posle, o čemu je i doktorka govorila. Dakle, ljudi su na neki način stekli utisak da ako su se vakcinisali, od tog trenutka se stvari menjaju. Međutim, pokazalo je iskustvo da to nije tako, makar ne na bolje, i da i dalje imamo veliki broj obolelih i zaraženih na dnevnom nivou. Podobno, u nekim drugim zemljama koje su imale masovnu vakcinaciju kao Srbija, kao što je Izrael, dogodilo se da posle prve faze, odnosno kada su ljudi vakcinisani, da je došlo do povećanja broja zaraženih, zato što se ljudi prirodno opuste. Upravo zato ovo što ste vi pokazali, mi smo kao grad Beograd danas oštampali 350.000 ovih brošura, zajedno sa Gradskim zavodom za javno zdravlje koji je napravio tekst, u kome upoznajemo građane kako treba da se ponašaju posle vakcinacije, odnosno kojih mera moraju da se pridržavaju, kako se ne bi dogodilo da budu zaraženi između prve i druge doze, odnosno kada dobiju drugu, odnosno kada se revakcinišu, kako takođe treba da se ponašaju, i verujem da će to građanima biti korisno. Štampali smo 20.000 plakata koji će biti lepljeni u domovima zdravlja, kao i na ulazima stambenih zgrada, tako da verujem da će svi oni koji se budu vakcinisali tu naći neka korisna uputstva kojih nisu znali, i na taj način ćemo smanjiti broj ljudi koji bi bili eventualno zaraženi posle prve doze, što se inače dešavalo. Imali smo takve slučaje, i evo sada smo čuli to upozorenje. Dakle, period i posle prve doze i posle revakcine je potrebno dve nedelje da se zaista maksimalno štitimo, ali ne treba da smetnemo s uma da to nije samo stvar dobre volje. I dalje važe propisi, dakle, o tome kako se treba ponašati na javnom mestu, nositi maske. Mi nismo, dakle, ublažili mere epidemiološke i mere zaštite, jer očekuje se da nam je potrebno sigurno 2 do 3 meseca da ono što zovemo kolektivni imunitet zapravo stupi na snagu. Sigurno. Bez obzira što smo najbolji u Evropi. Pa sigurno, mi imamo negde oko 750.000 vakcinisanih, nekih 420.000 je revakcinisano. Ono što mogu reći za Beograd, znači u Beogradu je vakcinisano do jučerašnjeg dana oko 231.000 građanke i građana, a revakcinisano je negde oko 123.000. Što znači da smo na taj način u Beogradu polako se približavamo da ćemo imati oko 20% punoletne populacije koja se vakcinisala, što je značajan broj, ako uzmete u obzir da je jedan broj ljudi preležao koronu, i to ne mali, da su ti ljudi imaju antitela. Tako da u martu mesecu vjerojatno možemo da dođemo do tog nivoa kada će zaista biti manje zaraženi. Do tada moramo da se pridržavamo mera. I mi u Beogradu insistiramo na poštovanju postojećih mera, ne na uvođenju novih mera, jer mislimo da nove mere nemaju efekta, već na poštovanju postojećih mera. I kao što sami vidite, otkrivaju se te korona žurke, koje opet moram da kažem nisu nikakva specifičnost Srbije. To ima se svuda po Evropi. Videli ste Španiju. Tako je, to ima svuda po Evropi. Zato što ljudi već žive godinu dana u ovakvoj situaciji, jednostavno imaju potrebu, nisu svi ljudi isto dovoljno svesni i tako dalje. I to je naravno tako. Prema tome, ne trudimo se da sankcionišemo oni koji ne poštuju mere. Neki od njih su i krivično odgovarali, pošto u našem krivičnom zakoniku postoji krivično delo namernog širenja zarazne bolesti. I upravo tako štitimo da u Beogradu ostane sve da radi do 20 sati, jer na taj način čuvamo i ekonomiju. Dajte nam to nam objasnite. Dakle, videli smo, Italija traži neku mogućnost da još restriktivnije učini mere koje postoje. U Nemačkoj je takođe zategnuto stanje. Karantin je u Švajcarskoj. Britanija gleda kako da popusti mere. Pokušavaju da se otključaju koliko mogu. Izrael, zahvaljujući vakcinaciji, se možda i najviše otvorio. Tamo je već krenula su teretane, pozorište. Dakle, neki javni život je već počeo, rezultati vakcinacije su dobri. Šta je bitno za Beograd? Mi ipak situaciju držimo još uvijek pod kontrolom. Dakle, kažu neki da ljudi iz kriznog štaba, onaj stručni deo, zdravstveno krizni štab, traži da se mere pooštre. Je li to isto? Beograd neće podržati nikakvo pooštravanje mera, zašto mi smatramo da to nema smisla. Suština je da se poštuju postojeće mere. Važno je da se poštuju postojeće mere, jer vi možete uz restoranu se zarazite i u 10 sati ujutru, i u 1 sat popodne, i u 3 sata, a i u 21 ili u 20. Prema tome, mere moraju da se poštuju tokom čitavog dana, i suština je u postojanju postojećih mera. Radno vreme apsolutno ništa ne znači kad je u pitanju zdravstvena zaštita. Radno vreme, nažalost, mnogo znači, i to imamo mnogo negativnih efekata, kad je u pitanju skraćivanje radnog vremena, kad su u pitanju radna mesta. Ja na tome zaista mnogo insistiram. Ne zato što je sada meni stalo
da ugostitelji i ljudi u sektoru usluga, frizeri i svi ostali rade duže, nego zato što nama u sektoru usluga u Beogradu radi 40.000 ljudi. Kada bi se radno vreme skratilo sa 20 sati na 18 sati, to znači da će svi restorani imati samo jednu smenu. To je automatski 10 do 15.000 radnih mesta koje se gube. Pra tome, oni koji predlaže takve alibi odluka, to je čista alibi odluka, pošto ništa ne donosi, treba prvo da smisle kako ćemo da platimo plate tim ljudima, jer oni treba da odu kod svojih porodica, odnesu plate svoje deci i da kupe nešto svojim porodicama. I mi nemamo taj luksus. Nismo mi bogati kao Italija i kao Nemačka da možemo da ne radimo ništa godinu dana. Oni jesu bogati, a mi smo očigledno siromašni zemlje i kod nas privreda mora da radi. I samo da bude jasno svima, kada vi primite platu na Pinku, vi plaćate poreze i doprinose. Od vaših, ili ja kad primim u Skupštini grada, od naših poreza i doprinosa kupuju se medicinska oprema, kupuju se vakcine, pošto ništa od ovoga nije besplatno. Plaćaju se plate ljudima koji rade. To se odnosi isto na onog konobara ili kuvara koji radi u restoranu. Ako njima oduzmemo posao, ne samo da ćemo napraviti problem njima, nego ćemo jednostavno smanjiti prihode u budžet. I to je nešto što Srbija sebi ne može da dopusti. I zato insistiram na tome da se mere... A vi ste tražili da se produži? Naravno. Nema nikakvog razloga. Potpuno je svejedno da li se radi do 20 ili do 22, ako se mere poštuju. Razumem da ne treba da rade noćni klubovi. To nikada nismo ni tražili. Zato što tu zaista... Da, tu možete da održite disciplinu. Tu je nemoguće održati red i to je tako. I zaista je potpuno svejedno. Pa imate, evo u Meiti sada radi 3.500 radnika. Evo ovde koliko ljudi trenutno radi na Pinku, pa više nego u nekom restoranu. Znači, hajmo da budemo racionalni, da se ponašamo odgovorno. Poštujemo mere u bilo koje doba dana. Mi smo zatvarali žurke koje su bile u 10 ujutru, ono na Novom Beogradu, ono kad je pevao onaj pevač. Znači, zato što to nema nikakve veze sa kršenjem radnog vremena. Ali nije bilo moguće toliki broj ljudi bude na malom prostoru, nisu se poštovala mere i zato je ta žurka zatvorena. Prema tome, poštujemo postojeće mere, ne donosimo alibi odluke za koje ne znamo kakve će rezultate imati, osim što znamo da će imati pogubne rezultate za živote ljudi koji će izgubiti posao, odnosno da će imati za ekonomiju i pokušajmo da nađemo meru dok ne završimo sa vakcinacijom kako bi zaista počeli da rade. Jer pitanje, počeli da radimo, jer pitanje vakcine nije samo pitanje zdravstvene zaštite, pitanje vakcine i pitanje ekonomskog razvoja. Vakcine ali jedne sigurnosti, moram da kažem da nekako smo evo i lekari koji dolaze, dakle oni koji baš nisu direktno u zdravstveno kriznom štabu, ako sagledavaju situaciju kakva je, koliko na naš imunitet i opšte stanje utiče ta finansijska stabilnost, to ne treba zanemariti. Mislim da se možda o tome jako malo govori. Kada se kažete zaštite, to znači da zemlje koje se budu brže vakcinisali, brže će početi da rade. Znači imat ćemo veći bruto domaći proizvod, znači imat ćemo veće plate. Evo, ja sam sada došao s jednog intervjua za jednu nemačku televiziju kod vas, koja je bila na sajmu, gde mi je novinarka nemačka rekla, znate, moja majka ima 82 godine, živi u Hanoveru i još uvek ne znamo da li će ikada i kada će biti vakcinisana. On sam rekao, pa dobro, vi da imate predsjednika kao što je Vučić, vjerojatno biste imali vakcine, pošto nemate vakcine, nego ste čekali da vam neko drugi nabavi, sad ste u situaciji da nemate vakcine. Kazu iz Kovac programa tek negde tamo početkom marta možemo da očekujemo, dakle ono što smo platili pre... I koliko možda očekujemo? 7-8 meseci. Ne bi mogli da vakcinišemo, vjerojatno, ljude koji rade u ovim COVID bolnicama. Na tome, zahvaljujući predsjedniku Vučiću, zahvaljujući našoj vladi, mi imamo dovoljno vakcine. Imamo jedini u svetu 4 vakcine koje građani mogu da biraju, koje građani mogu da izaberu koje će da prime. Na tome, iskoristimo tu situaciju da što pre vakcinišemo naše građanke i građane, da izađemo iz ove situacije, da počnemo da radimo normalno. To je suština priče. Nemojmo pričati o skraćenju radnog vremena, jer to nije realno i nije moguće. Zato što to jednostavno ne donosi rezultate. I hajde više da prekinemo sa tim pričama, umjesto da pričamo o skraćenju radnog vremena, hajde pričamo o vakcinaciji. Suština je vakcinacija i revakcinacija. I to je najvažnije. A zašto nam se stalno podmeće ta priča o tome kako je priča o pandemiji praktično lažna priča o borbi protiv stanja koje ne postoji? Možda bi bilo suštinski važno da negde kažemo, dakle, stvari koje se dešavaju u Srbiji u vezi sa borbom protiv COVID-19, možda su imale različite faze, ali mi nismo upali, dakle, ni jednog momenta u nekontrolisanu situaciju. Čak i onaj moment koji je bio jako težak u toj trećoj fazi je bio moment kada su se otvorile dve nove bolnice i samim tim smo dobili jednu vrstu rasterećenja. Dakle, stiče se utisak da nismo izgubili tlo pod nogama, nijedno. Nikada nismo izgubili, mi ne pričamo o borbi protiv stanja koje ne postoji, zato što je COVID realna bolest od koje ljudi umiru. I svi mi, nažalost, znamo neke ljude koji su ili bili teško bolesni. Neki kažu da se igramo pandemije, videli smo. Ili koji su umreli. To su gluposti. Znači, niko se ne igra pandemije, ona postoji. Ali istovremeno moramo da živimo. Moramo da nastavimo da živimo, ali ne može sve da
stane zato što imamo zaraznu bolest. Znači, moramo nađemo meru između ekonomije i zaštite javnog zdravlja. U pravu ste. Kod nas nikada rafovi radnje nisu bili prazni, a bili su prazni i u Pragu i u Beču. Sećate se ono prošle godine šta je bilo u martu, aprilu. U Srbiji ste uvek imali pune rafove. U Srbiji je uvek bilo dovoljno opreme. U Srbiji je uvek imala dovoljno respiratora. I Srbije uvek, nikada se nije dogodilo da neko ko je bolestan ne može da dođe u bolnicu. Za razliku od nekih drugih zemalja je to drugačije. Ja imam drugaricu koja živi u Londonu koja mi kaže kad neko od nas ima simptome, mi zovemo na telefon, diktiramo simptome, onda mi kaže idite u apoteku, kupite neke lekove, do bolnice može da dođeš tek kada si slučaj za bolnicu, kada zaista nema drugog. Kada ne daj Bože, neko mora da odlučuje da li ćete na respirator ili ne. Pritom, njihov sistem zdravstvenog osiguranja u Britaniji je jedan od najboljih i to je poznato u svetu. Znači, u Srbiji se to nije događalo i nije se događalo samo zahvaljujući tome što je naš predsednik od početka krize postavio kao neko ko će nabaviti po svaku cenu respiratore za našu zemlju, medicinsku opremu. Na kraju krajeva, na njegov predlog smo sagradili dve bolnice za 4 meseca. Ajde, nađite mi neku zemlju u svetu, ili, ajde, ne čujem Kineza, oni su to radili brže, ali oni su stvarno i ekonomska sila i svaka druga. Ali usudili su se svojom politikom da tu treću fazu, dakle, iskoriste za vakcinaciju. Uvek je u Srbiji apsolutno sve bilo pod kontrolom i danas je najviše pod kontrolom u smislu da se ljudi vakcinišu i da polako izlazimo iz ove krize. Hoću samo za kraj da pomenemo, dakle, veoma je važno, to su ljudi koji nisu zaustavljali svoj rad, beogradski taksisti, ima ih oko 4300 koji su dobili poziv za vakcinaciju, prvih 250 je primilo prvu dozu i kako će tu biti dinamika? Zdravstveni radnici to već znamo. Mi smo u Beogradu, kao što sami znate, vakcinisali neke ljude koji nisu u ovim prioritetnim grupama koje su 65 i 75 plus. Ono čime sam ja ponosan, mi smo do sada preko 150.000 ljudi preko naših call centara starijih od 65 godina pozvali i ponudili im pomoć za vakcinaciju. I mi to radimo i mi smo verovali ne skoro 50.000 naših najstarijih sugrađana uz njihovu saglasnost prijavili za vakcinaciju. Tu su ljudi koji ne gledaju televizor, nemaju društvene mreže, nisu znali kako da se prijave, čekali su da ih se javi neko iz doma zdravlja i uspeli smo sve da ih prijavimo, ti ljudi bi ostali nevakcinisani. Preko 3.500 ljudi smo prevezli od mesta gde žive do vakcinacije, tu uglavnom u prigradskim opštinama i to rade naši predsednici opština. No, veoma sam ponosan na tu akciju, jer zaista moj posao je, kao što je borim za radna mesta, moj posao je da svaka Beograđanka i Beograđanin budu vakcinisani i zaista sam ponosan što to radimo. S druge strane, sami znate da je u Beogradu, rekao sam već skoro, znači 231.000 ljudi vakcinisano, što znači da polako ulazimo u situaciju da ćemo moći normalno da živimo i da radimo. Da pročitam ovu rečenicu sa pamfleta koja je poslednja i na kraju, kaže: hvala vam što ste se vakcinisali, Beograd je ponosan na vas, Beograd pobeđuje. Hvala i vama što ulažete tako veliku i snažnu energiju u to, pre svega da se osjećamo, da neko misli na sve i logistički, a i da kada stvari dobijaju te oblike u vidu brojki koje prelaze 2000, ipak znamo da to sve naš sistem može da podnese. Da, ali samo da kažem, pored ovih koje smo vakcinisali, najstarijih, znači mi smo vakcinisali i glumce, vakcinisali smo i taksiste, novinare, koji rade u malom prostoru. Nađite mi zemlju koju su novinari dobili prioritet. Ove nedelje ćemo početi sa vakcinacijom kasirke, koje su također veoma ugrožene u trgovinskim lancima. Znači, moramo da vodimo računa o različitim grupama stanovništva koje su izložene. I to jeste zadatak lokalne samouprave. Zamenik gradonačelnika Beograda, Goran Vesić, sa nama je podelio mnogo gradskih informacija koje mogu da služe za primer i nekim drugim gradovima gde ovakve potrebe postoje.